Kiša jeste pogodovala mnogim usevima, kao i voćkama, ali sad ona remeti redovne poslove koji se obavljaju u ovo doba godine. Konkretno mislim na poslove oko pšenice, ječma, ali i uljane repice. A mi ćemo akcenat staviti upravo na žetvu uljane repice. Normalno da je tu veliki problem ova kiša koja svakodnevno ugrožava, znači pšenicu, pa i sve kulture, od voća čak i breska koja je isto u toku, samu uljanu repicu koja isto već treba da se kosiš kada je kombajnima, žito isto, evo ječam je počeo, ljudi otimaju svaki metar da se skine i sada je problem veliki, evo i dan danas je kiša, znači padala i noće se padala, tako da ima velike problema, ali borba velika traje i očekuje se u narednim par dana neki mali porast temperature da se to počne sa pravom žetvom. Pri žetvi uljane repice najveći problem predstavlja to što nejednako i dugo sazreva, a zrele mahune lako pucaju i seme se osipa. Svakako žetvu treba započeti kada se lišće suši, stabiljka menja boju u žućkasto, a mahune poprimaju žuto smeđu boju i pucaju. Uljana repica, mi to nismo do sad seli, samo je to sad jako lepo. Uspela je, velika, rodna, sve smo spremili i bočnu kosu. Za nju, jer to mora da ide, da proseca. Znači, jedna radi ovako, jedna ovako. Ne može proći drugčije. Čekao, nije ništa u krizi, kako kažu da će doći lepi dani. Kad je ona rodila, bit će. O uljanoj repici smo već jedanput nedavno pričali. Ona je ozima kultura koja se najranije seje. A čim sunce zameni kišu, pristupit će se njenoj žetvi.